mene, on ga prevarili. Rekao da je 9 mjeseci živio sa ženom. On živio 9 godina. 10 godina. Eto, sad je 10, vidiš. 10, pa ja. Šta reći, jel sad? Onda vas baka samo malo zeza, šali se, jel da? Šalu mi ovako uvijek izvedemo. Neka se malo i pomrkne moja nadruga lopeta, ja vidim, smiljka moja mrka. U Jasenici, u naselju Crveno brdo, tačnije brdo Šajinovići, pronašli smo jednu povratničku porodicu Srba. Milan i Smilja vratili su se u svoje selo 2000. godine i od tada žive u miru, zadovoljni komšilukom, samo se žaleći na nepristupačan put koji im otežava svakodnevnicu. Ova povratnička porodica Mirković govori nam da od kada su se vratili, dobili su donaciju za kuću koju su obnovili i u kojoj žive i danas, a usto su dobili i donaciju za poljoprivrednu mašinu jer se poljoprivredom bave i od nje žive. Ovi 86-godišnjak i 83-godišnjakinja ne žive sami jer nam govori da ih njihov sin svakodnevno posjećuje i pomaže im. Uglavnom vodi računa o svemu, a njima je njegova pomoć i tekako dobro došla jer godine su tu ipak, žali nam se Smilja. Upoznajte ove prijatne starce, babu Smilju i djedu Milana i uživajte. A vjerujem da ćete, ukoliko ih budete pažljivo slušali, i nasmijati se, jer mi zaista jesmo. Dobar dan, kako ste? Bravo, kako ste vi? Ja sam Dijana. Ja sam Smilja. Drago mi je Smilja. Šta ima? Evo ništa, šta ima kod vas? Mome ovdje vam je fino, mirno. Ja, eto, ja žela klasiru sad došla. Čekala, ja odo se rekao sad skidat, ja više ne čekam ništa. Kako vi ste lijepo opremili, sredili, bili i čekali nas, ja. A mi kasnili, mi se izvinjavamo. Nijesu da kajem da su... Dobar dan, kako ste? Bo eto, ja sam ovako, uvijek. A šta ćemo? Dijana. Mirković, Mihajlo zvani Milan. Drago mi. A sin Vojina Mirkovića. Ja. Mogu vas zvati Milan? Zašto i moj komšija. Kako je Mile, kako je Mile? I on je vezao klasiru, sad došao. Vezao snapove, klasiru, one krave na mirivo, šta će drugo. Možete, a vome, koliko godina se ima već? Šta imam? Ja imam 83. Vi 73? 80. 83, a vi? Ja 86. godina. 86, i sve jedno ste radili. Da. Molim, jer sam radio u urodniku. Ko će nam drugi? Nema ženje, kuć nisam ako povratio. Nećemo mi na roti, nema niko drugi. Radio sam. Jel ovdje živite sami? Ovdje. Ma imam i sina. Sin, sam oču. Neki malo krušoka da naberi što ja znam gdje što radiš. A kako se zove ovo ovdje mjesto? Jasenica. Jasenica, Jasenica. Baš, ali baš ste nekako Brdo. Odaljeni od Jasenica. Jasenica. Crveno brdo, isto je sjeća, tako komšija. Šajnovići, tamo su onda ovdje nazvali. A ja tako ovo sve Jasenica. Odor od Podraša, gdje je dol Maoča, sve je Jasenica. Sve je Jasenica. To je granica. To je granica, da. Gore je tamo, Tursunovići. To je Jasenica. I ovo nas, to ima nas danas. Tako je to. Koliko vas ovdje ima u brdu Šajinovići? Koliko ste vam nekada? Nema nas, eto, samo ima jedna možda. Baba i mi ovdje. Samo dvoje? Ja imam tu djever, imam dole, imaju Poljacima, Švajcarskoj, znaš, penzioni. Možda svega nas ima. Ali nemamo puta, nijakvem doć. Vidjela sam baš i loš pristup. A sada, vidite dole, još. Još i gori. Da, još gori. Oko, tu, šta će, sutra se razbalimo. Nit nam ima ko uprt na leđa, nit mogu kola doć po meni. Razgrće se snijeg svaki zime, nama niko ne dolazi razgrne snijega. Niko. Jedno što došli, ja im iznijela poluku rakije, platila im. I kajem, daću vam 50 maraka svaki puta dođete, razgrnite i meni. Neće. Dođu do doli, nema ga i vonga. Kuća mi, stari. Ko sam ja... Zaboravljen ispade. Zaboravljen. Ja. Ritmija, treba, srca. Treba obično sve. I je to bitno. Da smo mladi, da smo stari, a stari pogotovo treba. Naravno. I prednost trebaju neku da imaju stari. Imam moju djecu, mogu mi pomoći, ne mogu mi doći. Ma evo sad,
Mam ja a šta će ja sada zijevat? Imamo mi... On ima 300 maraka penzije. Moja Milja, žena. Su to penzije da mi... Imamo, imam četvro djece. Tri šćer, sina. Imam 11 unučadi. A imam, ja i moja baba, mi smo pran djedovi. Ona pran baba. Imamo 17 do sada praunučadi. Piše se još dvoje. I tako još dalje, ali hvala Bogu. Nekaj, nek se zdravi bi, svađe pa imaju. Svađe, svađe, nije samo moje. Svađe pa imaju. Svađe. Ja uvijek kažem, nek svakoga ne Bog da Bože, živi samo da ja živim pod kapkom neba. Pa što god ja bio, da bio, nek sam dobar, da ne budem za nekoga šakli, star ljudi, zagljiva. Pa ja, tako je to, moj narode, lijepi. A kako inače zdrave sluši? Pa ja... A kako, znaš kako? Ovo su mi šimke u nogama, slomila kuk. Prebila dva rebra, slomila ruku, vidiš? Ja. Izgorela ovdje, ovdje, dole. Sve ova noga. Kad je to se desilo? Pa desilo, evo ima jedno 5 godina kako sam slomila kuk i ruku. 15. A rebra sam slomila prije. A izgorela sam možda ima jedan 2 godine. Nešto se zapalilo, jel? Nije, već ponijela vode, a žigla me ova noga, ispala me onaj lonac vode i sve je meni izgorelo do. Sve, kad bi ti vidjela, ono je sve pečeno ovdje, ale dole. Ali opet radi. Ali opet radi, ne mere, me čini niko part. Šta će? A teba otići moja pomoća. Mi ćemo ja i djeta, sin mi. Nemoj let otko i sat radi, sat i do, lezi, odmaraj. Ne veš ti onaj tako. Ko će raditi? Sečene sam. Ako mi zapojiš, ako mi zapojiš, uđi vatom spavati. Jeli, djede? Molim. Kaže, baka Smilja kaže, hoće raditi, ali ako mu zapovidiš, ako ne zapovidiš, on će vas da spavat. Da, ja, reče ja, tako. Ja. To nije nikada bilo, ni će biti. Oh, ako treba da pričam, kakija ja sam poslao radio, nije sam plao pametan, nije sam puno načitan, ne krijem, ne šijem, a... Obišao sam lijepo naroda, bio u rudniku, radio u crnoj zemlji, u 42. spratu ja sam bio dolje. Pa 20 je metara sprat od sprata, onda računajte koliko je. Onda vas baka samo malo zezza, šali se, jel da? Šalu mi ovako uvijek izvedemo. Neka se malo i pomrknem, jedan na drugo, ali opet ta, ja mislim, Smiljka moja mrka, ja svakako zovem. Te pateju. Pa nemamo mi puno radnog staža, ja i ona, 58 godina, kako sam suzeo. Kako nije puno? Puno? Pa to, nego govorim, šta? Pa to govorim. Da. Ja volim malo... Volite se šaliti. Šaliti. Ja sam siroča 9 mjeseci. Jeste. Nemam nikoga, što rekao imam 3 sestre još. Kad se vidimo, kad se ne vidimo. Ja. U godinama. Otišlo, kaže... Ona na onu stranu, ona na onu stranu, ne mora niko nikome doći. Ali kako je izišla ovaj telefon, malo se nekad čujemo. I to ne mreš svakada. Sad je ona ne čuje, o, imam sestru špijanci. No, teđe je špijanci. Da, da, znamo, mi smo iz Srebrenice. Ja sam iz špijanci. To nam je blizu rođen. Skroz, da. Ja. I nisi ona sad čuje na telefon i ja čujem. I dobro čujem i dobro i čujem. I džaba i telefon, jel da? Ja. Jedino mogu reći kako sam došao ovdje 2001. godine. Ne krijem, ne šijem. Golo bilo, zaraslo. Ovo smo ja i baba očistili. Nije nešto bilo. Sredili. Sve zaraslo. Viću mi neke komšije, kaj? Vi ćete kad dobiti. Imamo komšije. Mi smo to vjerovali. Imao smo komšije i prije, donacija. Sad imamo došli, pogotovo spala, donacija. Dobili ste znači neku donaciju, u kojoj godini? To je moglo biti, imam nešto oko 4-5 godina, ima toliko, ima. Naš ti ima više, ovdje. Ima više, dobro je, nisam, da sam pisao, da. Pa smo... Ta neka stara. Stara. Pa su nam dao tu donaciju napraviti. On je niđe išao da potpisao za ovaj, ove kuće, građevinsku. Da, ali sinu vaš koji živi sa vama. Do neba gor mora praviti kuću.
On ja? Je popravio više kuće. Pa on je sve kuće, šta je kuća napravio? Je li to on majstor? Pa majstor. On je popravio više kuće. Evo, ovo je sve on zido radio. Ovo je, tam dvije kuće ovo je tačno 86. godine ova kuća napravljena prvu. Vi ste inače povratnička porodica, da, vratili se 2001. godine i rekao se da ste već eto skoro pa 20 godina, 19, 20. 20 godina? Da. 21. ovaj, 28. juna ja sam tačno došao ovdje na svoje ognjište. Pamtite i datu. Koje godine? Pa 2001. rekao je. 2001. Ja. Ali ovo sve bilo zarosto. Na početku, pretpostavljam, bilo je teško. Nema, dobro. Znaš šta? Da sam mjesec dana spavali ovo na ploči. Nisam imala ni spužici. E, dala mi neke komšinice jednu spužicu i tu sam sve prispavala. Dok mi je došla ta moja sestra, ona nije izbjegla bila. Dovukla mi i kauč, i stol, i stolce, i dovukla mi svašta prvu pomoć. Tanjira nisam imala. Nisam imala ništa. A sad bi mogu se okrenuti u kuću. I opet mi je drago. Prihvatili su nas komšije sve. Evo ne, imam komšiju. Evo ovaj moj komšija. Kod njega je bio. Kod njega sam ostavio. Ništa ga ne radio. Nije čovjek. Da li mogu on to prati? Nije s tim. Smo jarani. Prije. Od dvajkada. A ono je tamo zvano mjesto. Tam sam se rodio. Na gor Čungar je bio. Konak zvani. To je bilo preko. Znao i on. Oko 20 metara visine. Tu sam se rodio, pa smo se mi na tri vrata podijelili, ovo meni došla i ovo sam ja kupio ovako, ovdje neko je bila međa, ovo je domaša. Spomenuli ste, nešto je komšija sačuvao, nije prodao, o čemu je riječ? Kazanu, evo ga, evo moj komšija, i nije samo jedan komšija, ima nas gori. Ja sam njima pekao, imao... Ma nije, to se zadesilo. Ja, pekli rakiju, pekao sam im prije rakiju. Tudi ostalo. 16-17 godina. Mi se vratili tako, hvala Bogu. Čuvao vam kazan baš? Nema govora. Pa sačuvao. Zadesilo se tako. Pekao on rakiju kod njega, to se zadesilo to. Frtutma i... I tu je ostalo, hvala Bogu, nije prodao. Kad smo mi došli nama da... Hvala me, evo nas, mi slušamo sve. To se tiče da neko... Nešto rogobatno da govorim, da nekoga ulim, to ne ide ovdje u moju tintašku. Hoćete vi kaficu? Hoćete kafu. Ovo, ima rakija, šljivka. Ja ne pijem stvarno rakiju. Manje libe, manje. Nič dobro še ko švabu. A otkud Njemački i taj, progovori ste Njemački? Poradio sam ja malo i tamo proletio. U Njemačkoj? Bio dobro, malo kod bio brata, u jedno 15-20 dana u Njemačkoj. Nije radio, samo onako bio. Bio malo kod brata i opet došao ovdje za posle surudniku. Ovo penziju zaradio. Eto. A gdje nam rekao ste da ste zaradili penziju? Rudnik, Mramor. Prvo sam u Mramor otišao, pa iz Mramora otišao u Lipnicu. U Lipnici drugi krovni zatvorili, opet u Mramor. Ne krijem, dobio sam dvije one nagrade, upravnik, ide mi Fasti Spajk, moj posao za općina Sali, Šejković, Odgovor. Mirkoviću, čestitam ti, sam čestitam, kad dobiš prvu nagradu. Pa hvala vam, koje god pred Božijem hvala mu. Šta je drugo? A zašto nagradu? Pa nagradu dobio, dvije nagrade dobio. A zašto pitate za? Pa, što sam radio, čisto mi bilo oko moga pogona gdje sam radio, na kojem sam pogon radio. Bili uzoran radnik, uglavnom. Radnik, da. Ja. I to, kad uđemo čisti, bijelimo se ko snijeg, a kad izlazimo, samo usner vidi se. Moram da vas pitam, čime se ovdje bavite? Spomenuli ste poljoprivredu. Ništa drugo. To, da, šta tačno ste sijali ove godine? Pa jesam sijela, prošle godine na krnci sve pojedo. Nije nam niko priznao ništa. Ma kaki to? Ništa. A šteta bila velika, jel? Velika. Mogla sam 100 kila pasulja navrati. Da ne kažem ostalo drugo. I došli su, ništa, kaj ne morate ništa dobiti. A ove godine? Ove godine nije nešto, preuzela trava, led dobio dva put, nema ništa, nisu ni krnci došli. Vremenske ili prilike, jel? Nije.
Bojala sam se, rekao, doće, neću, vala, toliko ni, ni srdat. Nije su došli, led obio, ali dobro, da, opet, to stavio i meni. Pojma, u selu će ti bila... A što je Bog uzao, što je njegovo, ostaje ime što je moje. To zemlja, prvoklasna. Je li taman onda ostalo? A mo, meni more biti. Za nas. Meni more biti. A spomenuli ste nam... Genu. Spomenuli ste nam, Smiljo, kažete, da vi vidite moje povrće šta mi je sve rodilo. Ja? To ste mi spomenuli na početku odmah da nam pokažete. Pa jedno, osmo, ako morate sići. Evo, možemo, naravno, šta je tu sve, šta se tu se zasnije? Obrala sam duše, ima i paprika, paradajz. I paradajz, i kupus, i mauna još ima, i svašta. Naravno, radim sjevi koliko more biti meni. A ne samo meni, još i drugi je dobio. Ima toga, vidiš kak je spavio. Vidiš. One roge, da. Kako ćete salatu praviti? Pravim svako. I sjecom ovako, i sa kupusom, i sa krestencima, i svako. Svako. Ovo je, Smiljo, super, vjerujte. Koliko god, ne vidim, ni očist, ni odpredi. A je li ovo, ovo je ručni rad, je li vaš ili... Ovo sam ja radila. A da... Znači, vi ovo pravite. Ja. Kad, Smiljo, je li onako na večer ili ovako zimskim ovim... Zimskim. Da, da. Dok sam bila mlađa, dok sam vidla. Da, dok je vid bolje služio, je li? Ja, svako pijes. A ove ste zastrlo sve tu? Ja, svako pijes. Ovdje ja to malo... Zenčarim, odmaram se kad umorim se i ja, pa i žena. Ja, to je ono što ona vas zezala da zaspite, jel? Igramo mi karti do jedan sat. Oh, bobe! Kad je svetac? Naš, mislim, kad ne rodi. Nedjeljom, a to, da, da. Nedjeljom ne radi se. Nedjeljom, neki je drugi ono, ostalim, svetac, da, i tako. Ima i naši, ja, pravo, oni ja, svetac. Pletem čarape, pape, svašta. Čempera, ne znam kak je, nisam ispletla. Znači i to vaš ručni rad. Ne, ono zna rodila. Ja. Ne znam kak je, nisam narodila. A sad već i ne vidim. Jo, stvarno si o to. I sad ja rodila, izgubila sam ovu jeklanku, pa ja ne mogu naći niđe na pijaci. Mene suju šta, ne da ti djeci. Jel da? Živi se za djecu. Šta će, djeca su, nemaju gdje ni usijat, nemaju ništa, sve ako ima korpa na pijacu, da, ni komad, znaš. A men, Boga, me narodim sve svašta, iskuvati, ispeći sve. Samo jedino što nemamo prodavnice blizu, nemamo puta, ja bi opet sam i pješe, ne moram se vratiti od ovim kamenjom, ićete sad. A to što sam, odem ja pješe do Podraša u prodavnicu. Da baš je daleko. I to loš put. Bivalo je vod po selu, sad svako otišao. Evo moraš sebi skuvati, ako imaš otići kupiti. Neko ide pa ja ću kupiti mi. Se mora sebi. Je li onda onako rijetko odete, je li tako do ograde ili negdje da se podmirite, da kupite te neke namirnice koje ne idem možete... ja, ne idem, ovako me usluži neko. I sin kad ide, sin me usluži. Usput vam uzima, ja. Šta će? Dobro je, samo neki zdravi. Ništa. Nema više zdravi, pa nema šta ni nadat. Godine su. 83-86. Ja? Pa ja pogledam, ne, da izmine to papire. Papira, ali ne, hajde ba, ne trebaju mi. Kaže, Milana, hajde vam nama malo da pjevamo, ko smo pjevali. E, nijedan neće. A Milane, znači i pjevalo se prije? Pjevao sam i pjevao i igrao, ma ja šeko opet švabo, majne libe, šta nisam radio. Mlad, a sad se kajem, mogao sam drugačije da prožijam. A kako drugačije? Šta biste promijenili sad da možete? Šta bi? Da ne bude lova ko što je bio. Pa ko se kaže? Sesa opet, baba! Neki je unesem, tako je ono. Lola znači, jel? Mislio sam da mi ne mere niko doskočiti meni, da mi mora stati napun. Kakav put. Ali sada, vi sa štapom, izbrčim se kod obrani prilog. A što se tiče da sam se s nekim svađao, nijesam nikad volio svađu. Nijesmo to. Jes da sam pio rakiju, ali nikad nisam nikoga da izvinete na klog. Ovo to nek čita, svako nek čuje, Milana Vojna Mirkovića, Mihajlo pa Milan zvani. A drago moje, Anje,
Truče nisam volio. Milane, ponovo vas vaša baba Zeza kaže, nije on volio tuču, volio je samo žene. Jes, jes. Nisam bježao. Niste bježali od njih? Ali... A jeste li bježali ka njima? Trčali prema njima? Ili su one prema vama? Jadno. Šeko moj Bože, mili. Ona samo malo tamo zadirkuje. Neka, ništa ima pravo. Da. Ne ljutim se ja na nju nikad, šta ona mi rekne. Pa istina. Malo ko, ako ja mrknemo se nad vištom, smijem ovaj, o to trebamo uraditi, hajmo. Podatim. Sve s dogovorom opet. S dogovorom, da. Nema. Da pušem ja na nju 15 dana, ona na me, ili dan, dva, ili sat, ma kad. Zato i Smilja jeste ostala glavna, ja mislim. Jel tako? Pored svih tih tamo nekih, ja, Smilja je tu danas. Ja nijekam svoje djete štjela napustiti. To je. Ja živila samo za svoju djecu. I danas živim za svoju djecu. Me naradim svašta i samo djecu noste. Djeci. Ja svoju djecu živim uvijek, a nisam nikad gledala na lopoviju. Nikad. Ni danas. E sad mu je jedna zadnja umrla, moj je 19. Zadnja mu je umrla. E moram da vas pitam, kako ste se vi upoznali? Lijepo. A šta ja znam ovdje? Nemojte mi šta znam, možete li se sjetiti? Svi ovako da vam kažem. Moram se sjetiti, imao je vanko neki je komuši. 10 godina sam kasnio sa djecom, a vi da sam... 4 sad imate. 16 godina i 2 mjeseca prvi put oženio. A s njome u 20... Kako mislite prvi put sa 16 godina? Imao. Da se oženio mlad. Da. A s njom sam se uzeo u 27. godini života. Ja. Hvala Bogu, evo, imamo maša. 9 godina živi. Sve su mi dobri. Imao djeca. Sad i ostao sam željan. Eto, rekao sam koliko imam pravnčaca, sve. Da. Neki dan bom bio imenjak Milan. Sad moja dva pravnuka, moje Smilje, moga sina, njegovi unuc. Ovaj, moje ime nadali Mihajlo, koji meni, ali meni opet otac moj nadio i u njegovom otcu bilo ime Mihajlo. Da. I mašal. Lijepo ono i ponoviti da ne umre ono ime. Ali Milane, niste nam odgovorili kako vi upoznaste Smilju. Pa, lijepo upoznao se. Bila je jedna špijenci ovdje. Da. Pa onda oni i vi dolazili očajno 3-4 puta i 5. put doveo i zao žuri. I tako su mene ga prevarili. Rekao da je 9 mjeseci živio sa ženom. On živio 9 godina. 10 godina. Eto sad je 10, vidiš. 10 godina. Šta reći, Elsa? To je sad. Sad je 10. Boži je to davanje. Tako je Bog dao i... Bog nas. I šta ćeš, tako je bilo, ali ja nisam štjela. Ali nismo. Ali ja nisam imala nikoga. Ja sam siroče od 9 mjeseci. I šta ću, kome? Sestra i zet mene primili. Sestra, a neće zet. I nemaš kud. Nego pati, mučke muko, trpi dušo. Ja. I neću djece sve da napustim, ja sam to patila. I eno je, hvala Bogu, danas svi su mi zdravi i živi, svi svoje porodice imaju, i unučići, i svi. E, još mi jedan unuk nema djece, da mi je i njega zapam da ima onda... djecu, pa nek umrem sutra. Ma bit će. 10 godina. Da, ja vas pitam, da li vi imate neku poruku ovako za mlade? Za ove u braku, da li se treba, što bi se reklo, malo, ili imate neki savjet? Eto da ja ne... Kako nema, ima da dobri budu, slušaj jedno drugo. Želio bi, nije samo jo, mimi roditelji, da uvijek jedan drugom nešto hoće, ajmo nešto napravimo, seko. I neke dogovore, a nemojte se mrziti. Znači, tako ih, Milane, savjetujete sve s dogovorom. Ovako ga, nije samo moja djeta. Evo, nije djece dođe, rekao djeco. Nikad. Slušaš tiško nenu, kada slušam Bogem. A babu, pa i njega kada. Nemoj se igrat, sko bolje, a uči dobro, nemoj se igrat da ne učiš. Kaže, pa učimo. Bilo nja,
Kako vam pričao, godinu mogu možda pričao o čemu. Ali dobro je, nije ništa da kaj bezobrazno govori i djedo. Već, tako je, Bog dao, tako neće Bog i uzeti. I jeste li uživali i u ovoj pričici? Vjerujem da jeste, baš kao i mi, a kako i ne bi zaista. Ovim veselim i prijatnim starcima, babi i djedi, želimo svaku dobro i da ih zdravlje još dugo, dugo posluži. Do narednog viđenja, a kojim se iskreno nadamo, mnogo lijepih pozdrava vam upućujemo. Da vam kažem iskreno, kad čujem tam stado brat odžata, a ja i moj perkan, zvan Petar, imao pravo ime. Brat mi je Đorđo, 47. poginuo u Budimpešti u saobraćajnici. Mi kad zapijamo, gore, Dabogdan viču, gore, na komšija, Petrović. Tak to, eno kad mom prijatelja vojna, čuj kad si nova kako pjevaju. Zapijat. Nas moj rad, nema, da, nismo rad. Nije vojt nebesa, Pavlo. Da, naravno. A tam sam se rodio. Tam, konek je tam bio, gor vas gledaš u gornjine prozor.